explode a atmosfera. Nečujemo nadbe iza nas. Imam nade za rast. A čini mi se da bih i ja dao pola života svog. Da sam dušo, samo dio srca tvoj. Smilo mi se lice. Nema dana da na te ne pomislim. Kako da se onda i ja s tim pomislim. Jer dao bi sve godine, mladosti sve, da si opet kraj. Ne mogu da nađem, vjerojatno se mi uzavio. Više. Lavanda i nešto još. No i... Da, od lavande je... Da spavaš? Pa ne jedi. A već su vas smirenje. Šta ti treba? Ma čaj od lavande. Što ne piješ ti tensijan? Šta je to? Na biljne baze sam umirujuća. Ma neću. Što ima liš jedan ovog? Ti sranja. Šišala sam se sam. Pa neka si. Teško mi je. Bolje ti je tako. Pod ozbiljnim sam bolovima. Gag je na moru, gde je već do 20. Da li se vratila malo da ispucala i to zdravo ti? Ne, ja ću se tako šišati. Moram skratiti kosu. Ja ako moju skratim, neće mi ništa ostati. Doći će do moje. Veće me manje boli glava. Jer, kapiraš? Ima kose na glavi. Nije... Možda ste promenova? Ne imam više 200. Sad imam, ako jebeš u mater, ako imam 100. A imala sam 5. Sve sam imala. Imala sam kilo kose. Kakamo. Za zemlja vjetni, svatovi su tu za čas, da će ti svirati, ideš mi. Sva beše ko svanila lišca da se priča. Nada i kiče. A da je u napodu, po tremom, a? Plač. Oći će. Kako bi se pojačao sad kada? Jer da sam plava. Što ćemo svirati? Svirajte mi, jer se ne stiže u toj ljubav. Nije baš ovo. A ostavite. Šta bi značila vam da muzika? Da ne idem još, a? Marko? Ošišala sam. Da. Maka sam. Ma, ti ne znaš, on je ušao u što skrat, pa šiške, pa skrat je vam. Pa. Može ono frizer lagano. Da ti ješ opet s njom, zololo, zololo. Šta će, nije mu sve jedno. A prezvući ću to. Joj Bože, nisam nikada od lavande čepao. Nisam ni ja, ne znam kakav. Znam da lavanda ima umekšivač.
da sam stiže dunju. Kako rade malo muzike, neke takve. Na zbatnu depu. Zržići. Kao što plačeš uz pesmu, znaš? Pesma, brate, svaka reč, novo mesto na telu. Lekovi. Terapija. Terapija. Ne baš odam. Hoćeš na kraju da sedem u pijem? Brate, Božiće, nećeš. Neću, sigurno pušioni se to.